Veliki pozdrav svima, moje ime je Kvaltko i dobrodošli u moj novi video. Ukoliko ste novi na kanalu, obavezno ostavite subscribe, lajkujte video i naravno uživajte u Sims videu. Ja se izvinjavam zbog toga što izgledam ovako, a evo ova moja situacija na faci uskoro prolazi, tako da ću se vratiti šminkanju, izgledat ću lepše, ali da tada moram da snimam. Ono što naravno uvek moram da vam kažem jeste da sam Sims i sve delove original kupila na Instant Gamingu, link je dole u opisu ukoliko želite da počastite sebe ili da kupite nekome kao poklon neki dodatak, uvijek možete posjetiti Instant Gaming, sve igrice su mnogo, mnogo jeftinije, link je dole u opisu. Naravno, tu su vam dole i linkovi za donaciju, naravno ko ima i ko želi jednostavno da pomogne ovaj kanal. To možete uraditi putem PayPala, link je dole u opisu i tako ćete mi pomoći da kupim svoje nove dodatke. I naravno da ne moram da se zaposlim u pekare s obzirom da ono, korona i sponzori ne daju toliko para i sad sam na rubu egzistencije. Šalu na stranu, hajde da igramo naš video challenge. Jako mi je drago što vam se toliko dopao ovaj izazov i mislim da će, nadam se da će vam se još više dopasti. Ispala sam glupo prethodno video, to moram prvo da kažem, zato što venčanje nisam mogla da održim zato što nije imala dovoljno para. Ja to nisam primetila uopšte, tako da ćemo se danas fokusirati na zarađivanje para. E sad, pošto ona ne može da radi i zaradi, moram da oberem ove limune i napravit ćemo baštu limunova i sve. Znači moramo sve ovo da oberemo. Sad vidim koliko će... A ovo, ej, oberi i ovo. Ovo sve košta 24. Ja mislim da je ovo mnogo bolje da posadimo. Tako ćemo imati baštu limunova. 1, 2, 3, 4. To je bolje, bukvalno je bolje da posadimo. Ajde, posadi sve ovo. I moraš da zaliješ sve. Idemo da pričamo zajedno. Pisali ste mi da u gradu s apartmanima ima najviše bogataša. Tako da će, ovo će nam biti prvi muž. Ovo će biti prvi muž. Danas moram da se potrudim da zaradim pare na bilo koji način. Ček da ga izgolicamo. Mora da ide u WC, upiškit će se. Ovo ćemo da stavimo u frižider, to moramo da sačuvamo. Sada je jutro. Ja se iskreno nadam, moram da pogledam okolo po mapi da li ima još nešto da se pokupi. Ima ovo, ajde, pokupi ovo. Znači na taj način moramo da zaradimo sve. Ajde, pokupi. Da vidim da li ima još nešto. Ima je ovdje još limunova. Još cveća, to. Da li imamo još nešto ovdje? Ovdje, šta je ovo? Ovo je neki cvet. I ovdje će nešto još da procveta, ali to ćemo, mislim, morati da sa... Ovdje imamo nešto. Ovdje su ljudi pravili hranu i ovo je sve ovako ostalo. Ne. Bukvalno su sve isprljali. Ovako pokvarana hrana. Ljudi se razbacuju hranom. Ajde da uzmemo ovo, možda će biti nešto vredno što ćemo moći da prodamo. Da vidimo koliko, imam 20 ovih cvetića. Šta sam dobila? Kristal jedan, da vidimo, samo 24 košta. Ne. Evo, onda će da uzme da pokupi sve ovo zato što su oni svi isprljali sve ovo i stavili su prlja, mislim, bukvalno su bacili hranu. E, imamo i ovdje cvetića, aha. Ako sve ove cvetiće prodam, imam samo 40. Ok, mislim da je bolje da ih zasadim i da ih onda imam u nekom momentu. Tipa cvetiće ću da zasadim ovdje. Ovako, tak, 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 tak. O, welcome vegan, to smo propustili u prošlom videu. Ajde ovako da posadim sve ovo i da dozvolim komšijama da uđu, da zalijem. Ajde, kažemo, dobro došla. Ajde ovako, pokupi sve ovo, to je zali sve ovo. Ajde idemo da pričamo, da se upoznamo sa našom prijateljicom. Možemo malo ne pitamo o karijeri, ona je glumica. Htjela sam da tračarim, ali mi je nestala ta opcija. Ono što je cilj ovog izazova jeste da ona na kraju izazova, dakle, ubije njih 10-oro, ali i u isto vrijeme da ima harizma skill 10 i cooking skill 10, tako da to će biti interesantno. Ajde, o, na njoj se spava, jo, nismo se ni naspavali. Idi u krevet, tamo spavaj. Mislim da će mi cveće preprocvetati. Da, cveće, evo ga, već je poraslo. Sad ćemo imati još cveće, to je bitno, to je bitno. Mnogo mi je veliko ovo, mnogo velika prostorija, mislim da će da na tome dosta novca gubim. Idem da se okupam, ajde ovo da bacim u kantu, da uzmemo nešto da pojedemo. Gavin me zove. Da li želiš da idem na date? Naravno da želim da idemo na date. Idemo na date, naš prvi date. Iako su već, dečko i devojka, iako su već vereni, ja mislim da i ja su vereni. Pozdrav, pozdrav. Ajde da se socijalizujemo, ajde da napravimo šalu, da pričamo, da mu komplimentujemo outfit, da poljubimo ruke, da se zagrlimo. Možemo ovdje da naručimo neku hranu? Ne, ovo je samo shopping. Pozvao me je na date u shopping centar. Ovo je užasno. Mene zanima da li ima nešto okolo što bi moglo da se pokupi
gde bih ja, od čega bih ja mogla zaradim novac, ljudi moji, zanima me to. Da li ovde možda ima nešto? Mogla bih realno da pecam, ne znam da li ovde negdje ima dozvoljena lokacija za pecanje, ovde ne mogu da pecam. Evo ovde mogu da pecam. Ne mogu da pecam, o, želim da pecam. Nemam ništa što mogu da pokupim, jedino ako sam slučajno propustila one žabe i ono sve ostalo što uglavnom ima. Ovdje ima dosta stvari koje nisu porasle još uvek. Možda ovdje mogu da pecam? Mogu, možemo da pecamo zajedno. Ajde, pecamo, tako ću da zaradim pare, tako što ću imati ribice. Ajde ovako, ljubav, kakva je... Kako je ovo romantično, otišli su zajedno na pecanje. Kakav dejt, ja ne verujem. Da li biste voljeli da odete na bolji dejt? Da li ste ikad u životu bili na boljem dejtu? Da li je nešto... Šta? Našla je neku kutiju? Šta je ovo? Našla je neku igračku. Čekajte, prodamo. 950! 950 voodoo doll. Okej, bind tu. Može da bude on, da bude moja voodoo lutka. Jo, kako bih ovo ostavila sad ovde. Mislim, trebaju mi mnogo pare. Čekajmo da prodamo. Mnogo mi trebaju pare, ali ovo bih tako željela da isprobam. Evo, neću sad da to prodajem u ovoj epizodi, ali vi mi pišite da li želite da sačuvam voodoo lutku, da on bude voodoo lutka. Hoće da bude moja voodoo lutka, eto, to je to. Ok, pada mrak, oni i dalje pecaju. Ona nije upecala bukvalno ništa zanimljivo osim voodoo lutke. Evo, jedna riba. Samo 8 dolara košta, pa lakše mi je da skupljam cvetiće okolo. Otišao je. Nadam se da se nije smorio zbog ovog našeg sastanka. This was nice, I call you maybe. Ok, jedan sastanak smo preživali. Idemo mi sutra njega da zovemo na sastanak. Znači moram da idem kući, da spavam, da jedem i da prodam ovu ribu. Uhu, imamo 308, još samo 700 nam fali da bismo mogli da napravimo svadbu. Ajde ovako da uzmemo nešto brzinski iz frižidera. Ove cvetići će mi procvetati, ja se nadam da hoće. Da stavimo auto lights da ne trošim struju bez veze kad nisam tu. Idemo u WC i na spavanje. Dobro jutro, dobro jutro. Da vidimo, je li mi cveće procvetalo? Nije mi cveće procvetalo. Da li mogu da pokupim limunove? Mogu. Ajde, idemo da pokupimo sve ove limunove. Ona je smorena, ali šta da je radimo? Moramo prvo da pokupimo svo ovo cveće okolo. To nam je način da zaradimo novac. Limunovi, cveće, još cveća. Mislim da ovdje baš i nisam vidjela ništa drugo. Ajde, skupljaj to sve. Posle toga može da uzme da jede. GeekCon, ovo moramo da ga pozovemo na date, ali idem prvo da jedem. Prvo da se najdem, za svaki slučaj da mi bude sve super. Da vidim šta mogu, ne mogu sada da te... Da se javim. Ako prodat ćemo ovo i prodat ćemo ovo, žao mi je da prodamo ovu voodoo lutku, toliko želim da iskoristim. Ajde ovako, ask on a date. Idemo da ga pozovemo na date. Idemo da vidimo na neko lepo mjesto da ga odvedemo na date. Imamo samo 440, tako da ćemo pažljivo iskoristiti taj novac, ali mislim da će nam biti zanimljivo definitivno. Ajde, idemo zajedno na date. Gde možemo da odemo zajedno na date? Ajde da idemo ovde. Ovde ste mi rekli da mogu da pronađem najviše ljudi. Idemo u karaoke bar. Mislim da je ovo karaoke. Ok, bar ako sam omašila, ne znam, otići će, provešće se negde lepo. Tararara, ovdje su došli, znači treba da se socijalizujemo. Ajde ovako, da pričamo nešto, ask about day, ajde da se povežemo. Znači moraš da se povežeš sa svojim budućim mužem. Moramo da sednemo, sit and chat here. Ajde, sit and chat. O, ovdje je GeekCon, ovdje je GeekCon, ok, došli su na GeekCon. Sit and chat, ajde, idite, sedite unutra i chatujte. Ovdje je mirno i lepo. Ajde ovako da budemo, da mu pošaljemo poljubac. Da mu pošaljemo poljubac. Ajde ovako, moraju da budu, tell date a story. Ajde da mu ispričamo neku priču. Gdje možemo, ovdje friendly. Tu možemo da ispričamo neku priču. Ja mislim da ovdje možemo da ispričamo neku priču. Ajde, engaging story. Treba da budu flirti u isto vrijeme. Ajde ovako. Ajde, masažu ćemo da mu ponudimo. Deep conversations, two times. Dva puta deep conversations. Ajde ovako. Deep conversations. Ajde, deep conversations. Ajde, kiss hands. Ajde. Da mu ponudimo ružu. I na rocket ship. Mislim da će im to biti definitivno zanimljivo. Ajde. I na rocket ship. Da, idemo. Mislim da će ovo biti zanimljivo. Odletit će zajedno u kosmos. Ajde, ovako. Gde su? Gde vam je rocket ship? Aha, evo je. Evo ga. Kosmonauti. Ajde. Ja nadam se da se neće... Nešto strašno desiti. Nema rocket shipa. Otišlo je rocket ship. O, čekamo da se vrati.
hold hands, ajde, moramo da se poljubimo, moramo da se poljubimo. Kiss, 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 kiss. Ajde, još jedna deep conversation. Masažu treba da mu damo, to smo malo predali masažu. I osvojili smo zlato, evo ga, raketa se vratila, raketa se vratila. Idemo sada, ajde, vuhu, ajde, idemo vuhu, idemo vuhu, ajde, brzo, brzo, brzo. Idi, ajde, o, hackathon. Okej, možemo da probamo hackathon, da zaradimo pare tu, ali ne znam kako bih, kako bismo mogli. Ali nema veze, neko oni idu u kosmos, gde su, nema ih. Nadamo se da će se vratiti, da se neće ništa loše desiti. Mogu zajedno da igraju Blick Brock, a? Ne znam kako se igra hackathon. Pretpostavljam da hakuješ ili tako nešto. Oni se još nisu vratili, ja se nadam da će se... Opa! Ajde ovako, idemo da probamo da igramo Blick Brock. To će nam biti zanimljivo. Malo. Šta je ovo, ovo je neki Shredder? Možemo da upoznamo neke ljude. Ajde, završi igranje, idemo da upoznamo neke ljude. Ajde, Shreddera da upoznamo... Sorry... Zar njega ne znamo, to je Markus? Funny introduction, ajde! Pozdrav! A ko si ti? Funny introduction, ovog ne znamo ko je. Oni su kao cosplayeri. Ona se osjeća na smrti. Morat ćemo što pre da rešimo ovo. Ajde, idemo kući. Mora da ide i u WC i da se kupa. Imali smo dva dejta. Okej, dva dejta. To je nešto. Ipak to je nešto. Ajde, napiškimo da se okupamo. Da vidimo, ovo nam ništa nije još procvetalo. Da li možemo da zalijemo ove naše limunove? Ne možemo ništa da zalijemo. Molimo Boga da nam ne dođu računi, jer ako nam dođu računi, ništa od svadbe. Znači, ovo je mnogo teže nego što sam mislila. Mislila sam da ćemo se već u ovom epizodi venčati ili tako nešto. Ali dobro. Idi kupaj se. Mogla bi da ode da izađe i tamo može da svira gitaru. Tamo će vežbati skill gitara i zarađivaće novac. Znači, svugdje piše da ona ne sme da se zaposli, ali to ne znači da ne može da radi neke druge stvari da bi zaradila novac. Tako da ćemo da sad sviramo gitaru. Ja se nadam da će ljudi doći da mi daju pare. Juhu, evo moja nova drugarica mi je dala pare. Tamo ću da zaradim za račune. Još malo para. Zašto ova osoba nije lepo obučena? Ja, pokvareni modovi. Jej, njen skill je level 2. Mislim da ako dođe na level 3 da će dobijati više novca. O, Vladislaus! Da li možemo da se udamo za Vladislausa? Mislim da bi to bilo cool, to bi bilo toliko interesantno. Ja bih baš uživala da vidim nju da se ude za Vladislausa. Ajmo dok još imamo snage. Da li će ona možda postati poznata? O, hoće! Verujem da hoće. Trebalo bi da upoznamo Vladislausa. Ajde da probamo da upoznamo Vladislausa. Gde je Vladislaus? Zdravo, Vladislaus! Ali on je već mator, sa njim ne mogu ništa, u stvari, mada ne piše nigde. Gde je? Pobegao je Vladislaus. Ajde ovako da upoznamo njega. On je moj fan! Divno! Ajde da pričamo, ajde da se upoznamo sa ljudima. Ovdje upoznajemo dosta ljudima, da je ona smorena mnogo. Ja bi da ona malo još svira i da može da ide kući. Brdo da dobijemo još malo. Evo level 3 je, sada će dobijati više para. 6 parica, 6, 6, 6. Mislim da će ljudi više uživati u njenoj muzici. Zašto je posravljena, ljudima se ne... Ooo, ljudima se ne sviđa kako ona svira. Otprilike tako kada bi ja otišla da sviram negde. Zašto mi ne dajete pare? Ajde, dajte mi pare, čekam ovde, zaspaću ovde. Želim pare. Zašto ste se svi ste oko njega? Želim pare, dajte mi pare. Okej, ništa od toga, idem kući. Nisam ni 500 zaradila. Smor ste. Jutro je. Jutro je, jutro je. Idem malo da spavam. I onda ću da idem da sakupljam limunove. Svejedno još nisu izašli limunovi. Tako da ćemo se brzo naspavamo. Ali samo malo, ništa posebno nećemo spavamo. Evo ovako, već je 11-12 sati. Ajde, ustaj. Nisi baš puno naspavan, ali hitno je u WC. I moraš da jedeš. Ovo je prljavo. Ajde ovako, da stavimo u kantu. Ideš da jedeš. Tvoje cveće još nije procvetalo. Ne, tvoje limunovi još nisu porasli. Ali možeš da pokupiš druge. Ne mogu, još nije izašao ovaj drugi limun. Imamo samo 500, još ne možemo da zaradimo, da napravimo svadbu. Ali dobro, s obzirom da smo zaradili dosta, s obzirom da stvarno nismo ništa... Ima i ovdje cvetić. Ajde ovako, pokupi ovaj cvetić. Da li ovdje možda ima negdje sa strane? Možda ima nešto da ja nisam primijetila. Da li mogu da ukradem nečijeg patuljka? Ne mogu. Ukradem patuljka i prodam patuljka. Ali ovo ovdje još nije procvetalo. Evo, i ovo nije procvetalo. Idi pokupi one cvjetiće. I nadam se da će njeni cvjetići isto da procvetaju. Jel ovo isto drvo? Limun drvo, evo ga limun drvo. Kako sam ga propustila? Če moram i ovo drvo da pokupim. Čekaj, da li je sad ovaj isto izašao? Nije još!
Kada ćeš? Stvarno želim da pokupim limunove. O, upoznaje nekog novog. Ko je ovo? Bako. Nikad ga nisam upoznala. Bako! Pozdrav, Bako. Drago bi da smo se upoznali. Kiss hands. Ajde, kiss hands. Možda ćeš da budeš potencijalno moj novi muž. Čekaj, da te pitamo čime se baviš. Ask about day. Ajde da vidimo čime se baviš. Možda ćemo s njim da budemo na kraju, a ne sa onim. Otkud znate? Ajde da pitamo o karijeri. Delo je da se bavi nečim ozbiljnim. Stand up star. S obzirom da nije popularan, mislim da nije baš mnogo dobar stand-up komičar i da možda nema mnogo novca. Ali nema veze, možemo da ga zavedemo pa u nekom momentu možda budu zajedno. Ovo cveće još nije procvetalo. Jo, koliko me sad to nervira. Zato što sad imam samo ovo, 24. I ovdje imam 20. Uf, nedovoljno. Ok, on je otišao, moram da se vratim svoje kućici. Moje cveće još nije poraslo, ali mogu da ga istražujem. Nema veze, nećemo ga istraživati danas. To bi bilo to što se tiče ovog videa. U sljedećoj epizodi se nadam, iskreno se nadam. Fali nam samo još 400 da napravimo svadbu. I da se ustalimo zajedno. I da imamo dosta novca. Makar malo više nego što sada imamo. I onda će da traži drugog moža. Ali pišite mi u komentarima što da radim sa Voodoo lutkom. Da li da napravimo od njega Voodoo lutku ili da se venčam sa njim, a da od nekog drugog napravim Voodoo lutku. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ostavite like, subscribe se na kanal i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.